Simi, kakav ti je bio kom prije nego što si počeo da snimaš, mislim, specifikacije? Brate, ja sam stvarno imao loše kompjutere, imao sam loš komp prije nego što sam, kad sam počinio da snimam, pa sam onda kupio, Ćale mi je kupio kompjuter kad sam položio popravni. Inače, da, dosta možda ljudi ne zna, ja sam išao na popravni iz matematike u drugoj srednje škole. Škole? Okej, okay, Gugi donira 10 kuna, okej. Okay.